Dobro veče, Milice. Drago mi je što si ovde, iako si došla neplanirano u poslednji čas. Kao i ja kasnim u svoj poeziji, ja često kasnim možda za nekim stvarima, ali drago mi je što si sagovornik ovde i što te vidim. Kako si? Dobro sam, hvala na pitanju. Jako sam srećna i zadovoljstvo mi je što je meni pripala čast da budem tvoj gost. Da, kažeš da kasniš u svojim pesmama za dve stotinke, jureći ljubav, je li tako? Pa da, tri. Nije Da. dve, ali da. Po tome smo slični. I po tome što nemamo para, a ni para. Kako god da se akcentuje. Pa da, ti sad citiraš mene zašto to radiš. Ba, možda si se spremila kao gost, to je jako zahtevno. Ono, mnogi ljudi se ne bi spremili, tako da mi je zadovoljstvo što si došla potkrepljena sa temama možda o kojima mi pričam. Pa onda moramo da odamo Tajnu. tajnu gledaocima da ja tebe zapravo znam, da se krećemo u istim krugovima, tako da sam ovu zbirku, prvu tvoju zbirku zapravo, Ništa se ne dešava utorkom uveče, pročitala i mnogo pre ove emisije. Pa to je bilo objavljeno pre ove emisije, jako Kako? davno. Mislim, to je bilo i jako davno pre ove emisije. Jeste, bilo je pre neke 2,5 godine, ali tako, To je tri. pre korone je uglavnom izašla ta prva tvoja zbirka, pa se po tome orijentišem i ja moram da kažem, pošto sam prvi tvoj gost, da si ti zaista pesnik koji živi da bi pisao i da ta fraza u tvom slučaju ima i te kako smisla, jer si ti bukvalno mašina za štancovanje pesama i Bukovski Beograda. Kako ti uspeva to? Pa sad, ja nisam od čelika, što kažu, ja sam osjećajan čovek, kako već pominješ mašinu, ali mozak radi tako da zapravo prima dosta impresija svaki moment. Moj mozak dosta jako čudno radi, skoro 23 časa, i onda prima impresije iz sveta i javi se potreban impuls da se napiše pesma. Sad, kakva će ona biti, na kom planu, da li će uspeti, da li će se ona redukovati, da li će se uopšte interpretirati negde, to je sad zavisi od samog mog nekog doživljaja, ali nekako mi uspeva, iako si rekao da je to moja svrha, ali kao nije baš isplativo živeti tako. A šta radiš onaj jedan sat, pošto si rekao Pa 23 sata? spavam, pokušavam da spavam, nekada ne spavam, ali nećemo o tome sad. Ja moram na početku da ti u ime ekipe alumni fakulteta, filološkog fakulteta, predam ovaj mali znak pažnje Hvala. koji je već prešao u tradiciju. Hvala na tradiciji, tradicija se mora poštovati. Jel Pa da? da. Jesi li više za... Da, često je prisutna, kada se govori o poeziji, prisutno je to pitanje tradicija ili modernost. Pa, kakav je tvoj stav prema tradiciji? Da li je potrebno pesnicima koji danas pišu ili treba poput avangardista da potpuno odbace tradiciju? Pa, pazi, teško pitanje za 8 uveče, ali kao moje neko subjektivno mišljenje, koliko je glupa ova floskula, ali moje subjektivno mišljenje je da treba se podsjećati tradicije, da se znamo odakle potičemo ili neka ono početni impuls, ko smo i šta smo i da se to regeneriše u smislu da se pokuša barem malo rekonstruisati sve to i naći neki novi oblik ili ženi, mlađima koji, na primjer, ne čitaju, ako govorimo o tome, i ljudima koji misle da je poezija nešto arhaično iz 15. veka. Samo mislim da je tradicija treba da se podsjećamo, ali ne nužno da je se kao držimo pijem plota, ako bi mogla tako reći. A u svojoj prvoj zbirci, drugu nisam čitala, pa se oslanjam na ovu Da. prvu, ti pominješ pa ruske pesnike uglavnom. Jesenjina, Puškina, Puškina. Banut, klasičnu trojku, što bi Da, se da, da, reklo. da. I Bulgakova, dobro, on više čudan čovjek, on je A zbog francuski čega? pisac. Znači, mislim da te pesme pokazuju neki tvoj stav prema tradiciji. Malo se poigravaš E, tom pa tradicijom. baš Rusija podsjeća na moj kraj gde živim sada. I ta neka prerija ruska, pa je zato možda to uticalo više. A ova druga je podsjećanje na neke urbanije delove. Urbanije.
urbanije životne stvari, malo brže, ali Rus se pominje zbog toga što se pominjala ta hladnoća, ta ništavnost u samom naslovu, ništa se ne dešava utorkom uveče kao konstatacija. I to je bilo u suštini to, zato ih pominjem, ta nepregledna sibirska ravnica, to je tundra. Geografski je tundra, valjda. Da, tako da je, mislim, to razlog zašto sam ih pomenuo. Ja moram da pročitam sad jednu pesmu. A ti? To je nekakav dar koji ću ja pokloniti onima koji nas gledaju. Hvala. A tiče se ovoga o čemu smo sad govorili. Pesma se zove Automatika. Pas i njegov čovek sede u parku, piju pivo. Ostavile su ih žena i keruša. Možda zato ne vole Jesenjina. Jesenje, Sergij mrtav i dalje, grupa pesnika koji pišu čistu hermetiku, traže Jeseninovu umrlicu puzeći. Možda je ovaj dan već viđen, u poteri sam za umrlicom i kartom subdukcije jednog džima. Tražim i Hendriksa, Ničea usred ničega, iz stana čuje se Brehtova poezija. Poezija je otrov, a ja sam čovek čelične jetre, ništa nije lepo kao reč. Hvala ti što si pročitala umjesto mene, jer sam ovih dana, kao i svi pesnici, opijam se više vinom nego vrlinom. Pa mi je malo promuklo, ne znam da li bih mogao to da pročitam. Ali kad smo kod toga, mogli bi da popijemo nešto. Ajde, može, mada ja nikada nisam pila viski. A ti nisi privržena, mislim, ja se družim sa Rusima ovih dana i mi uglavnom pijemo votku. Ali ovo je više, mislim, danas je dan kada su nas bombardovali, pa evo, čisto ovo njihovo piće, ne moraš da popiješ ako već nisi. Pa morat ću u čast poeziji, ja sam atipičan pesnik, ne pijem baš. Samo nemoj da si ja politični. Dobro, hoćemo da razrejemo. Razrejemo. Živeli. Da. Možda se sad navučem na viski. Ko zna, nikad se ne zna, možda posle ovog četvrtka, ali ne utorka, nešto krene iz toga. A, na primjer, nešto sam teo da ti pitam, kao, šta je krenulo posle čitanja pesme? Da li si kao promišljao, šta te prvo privuklo, atmosferičnost? U tvojoj zbirci? Koji modaliteti, kao, šta tačno? Duhovitost. Duhovitost? Da. Pa ja sam komičan čovjek, znam. Da. I to mi je vrlo interesantno zato što čini mi se da ljudi olako shvataju poeziju koja ima humorističke momente i da je smatraju ne baš pretjerano kvalitetnom. A ja mislim da se mnogo može govoriti o funkciji smeha u poeziji i generalno i u životu. Pogotovo zato što ti pokrećeš i jako teške teme poput samoubistva, usamljenosti, čuvanje, mislim, jak je taj tvoj stih da niko nije kriv kada umreš. Pa jeste. U pesmi koja govori o psihijatrijskoj bolnici, o tome kako roditelj potpisuje zapravo da neće biti, da bolnica neće biti kriva ako devojka izvrši samoubistvo. I čini mi se da u tom smislu reči je humor odbrambeni mehanizam. Pa humor, kao generalno, kada ja kažem sada tebi neku šalu i mi se nasmijemo, je možda prirodniji neka poluvrsta dijaloga, što je više prirodnije, na primjer, za dramska dela nego za poeziju kao generalno granu, to jest rod književni. I da se kroz taj humor ljudi onako više približe ka suštini ili eventualno ka putu te iste suštine sad. Šta je to, šta sledi iz tog humora, to je zapravo ono kao mimikrija svega toga što je mračno. Ali da, treba se smijeti, makar i kada je teško. Da, baš je dobro to što u tvojim stihovima, mislim i generalno, smeh u poeziji je dobar. Onako da se prvo nasmeješ, a onda staneš pa kažeš čekaj, ovo ipak nije baš samo smešno, ima nečeg dubljeg i tragičnijeg. Pa da, nasmeješ se kada vidiš neku toplu sliku, na primjer, Dušan Radović pesma kada čitaš. Ja prvo što vidim kao danas je nedelja, idem u utakmicu ili on je njegov insert ili tako neka poezija, onako da ti osmeh i kao smeh. Ali ja znam kada se nisam prvi put smeo, to je bilo baš kao prvi neki javni nastup, jer kao generalno pesnik nisam bio ono kao neki Vukovac, čak ni član ovog fakulteta. Smatrao si da pesnik treba da bude... Pa ne. Dobar đak ili... Ne, pa
U suštini, to je sad možemo posle emisije govoriti, ali kao generalno imao sam strah od javnog čitanja i sad ako hoćeš mogu ti pročitam pesmu. Ajde, možeš, da. Da. Pogotovo zato što i u publici imamo neke dobre pesnike koje imaju strah od pa mislim, od ono kao, pa prvi put je onako i najlepše i najteže, što bi se reklo. Ja sad pokušavam da, dok ti tražiš i ja pokušavam da nađem... A to je u ovoj drugoj, što ti nemaš. Ha. Da, pa super, čućemo i drugu zbirku i htjela bih posle nastavku razgovora da te pitam nešto o toj drugoj zbirci o tvom razvojnom putu. A mogu ja, mogu ja tebe nešto pitam? Mislim, ja, meni niko nije rekao koliko je ta proporcija, koliko koga pita. Pa, proizvoljna. To je bitno za život, zapravo. Proizvoljna. Uh-huh. Dakle, pesma, javno čitanje pesama. Uh-huh. Prvi put sam se tresao u tom baru, bilo je dosta ljudi. Neki peško mi je prišao i rekao kako je dobar onaj momenac sa kavezom. Sedao sam bukvalno na vratima, ali stigao sam prvi, ispio dve kafe i kasnije krenuo sa pivom. Organizator je rekao da prednost imaju oni koji su već čitali mnogo puta, znaš, ništa oni nisu drugačiji, ali jesu, plašio sam se. Kasnije me to ušlo u naviku, pošto sam shvatio da svako može da piše i javno pročita, počeo sam dosta da pijem pred čitanje i vidio sam komičare, ozbiljne studente psihologije, decu tek punoletnu, narkomane, šmekere i luzere, nečije očeve, dobre žene i ružne žene. Vremenom sam se spremao čitajući naglas u kupatilu dok se brijem, jednom sam se posekao, nije mi bilo krivo, publika voli nasilje u pesmama. To je to. A ta pesma je iz tvoje druge zbirke koja je izašla krajem prošle godine i koja nosi naslov Ljudi koji skaču na haube. Pa takvi su svi ljudi koji ovi odlaze, mislim. Htjela sam da te pitam, da li si osjećao teret prve knjige? Koliko ti je bilo teško da pišeš poslije prve knjige? Da li si se plašio da ćeš podbaciti, da druga knjiga neće biti bolja od prve, jer verujem da ti je cilj da sa svakom novom zbirkom budeš sve bolji i bolji. Izvoli. Hvala. Sad ja sam umeđu vremenu smislio odgovor za ovo. Aha. Pa mišljenja su bila onako da se održi taj konstantnost, eventualno da se napreduje za jednu lestvicu, ne sad za dve, i da se prenese čitava jedna sentimentalnost tog dela i tih ljudi koje sam doživio u toku svojih mladalačkih dana. Jer ovo je možda onako... Rembovska zanesenost, opisivanje svih tih, onako, deskripcija puka svih tih događaja i narativa, šta se sve desilo. I smatram da je za to nešto, nema tu tereta, otprilike, bar meni nije bilo. Samo sam teo da se održi ta, ne znam, konstantnost i eventualno za jedan korak da se napravi bliže ka nekoj ozbiljnosti, ka nekim simbolizmu, šta god. A jesi li smatrao da treba da budeš drugačiji u novoj knjizi, da se ne ponavljaš? Da li si se time opterećivao? Pa, generalno, ako gledamo, biti drugačiji, to znači da bih morao ja da budem drugačiji, a ja strepim ka tome da zapravo budem sve vreme isti čovjek i da možda ne budem isto vreme sve autor, ali pošto je sad ovako, govorimo o toj ispovednoj poeziji koja je više onako subjektivno smatrana, subjektivno pisana, to jest, da treba biti onako iskren. A ako bih se ovako promijenio, to bi bilo drugačije. Sad, to je bio koncept neke trilogije o kojima ti ne bi sad zamarao, ali možda posle, ne znam, četvrte knjige koju kažeš, pošto pišem dosta, možda bude objašnjenje neka skroz drugačija poezija. I još jedno pitanje, da li u prvoj knjizi vidiš neke stihove koje bi promenio? I generalno, da li vidiš svoj napredak? Jer kažu, kada uočimo greške u nečemu što smo pisali pre 2-3 godine, to znači da napredujemo. Pa video, da smo napredovali. Pa video bih, video sam i vidjet ću, tek možda i nisam svestan nečega. Ali šta je tu, to je već onako utisnuto. A to ono što je utisnuto ne možemo istisnuti. I treba samo utiskivati da onako nešto iza nas ostaje. To je moja poruka za kraj ovog razgovora. I da. Za kraj bih ja... Za kraj si htjela još jednu, ti. Aha, jesi htio ti da? Pa ajde, neka gosti ipak čitaju više nego domaćin
Da, mislim, možeš. Samo da odlučim koju ću. Da. Inače ima mnogo tu antologije. Da. Masovna pucnjava. Uzeo sam utoku, otišao do grada. Zamišljeno gledao zgradu po zgradu, čekao sudbinu ili tako nešto, ali svi su leželi u lokvama pa sam bio malo zabrinut. Upucao sam bivšu devojku u desnu sisu. Ulazila je u kola novog dečka. Pa sam pucao u rezervoar. Isurio je benzin. Nije gorelo. Pobogu, ovo nije film. Svi su poludeli pa pucaju. Kozmetičarke i apotekarke. Sudije i popovi. Sestre po psihijatrijskim ambulantama. Premalo lekova za toliko ljudi. Onoj kučki što dugujem 10 knjiga, prosuo sam šaržer u dijafragmu. Ubio sam 10 pesnika dok su pili u parku, 10 prozaista dok su pili u kafiću, jednog dramaturga na drvetu, sve slikare u hotelu, 2 bluzera. Došao sam kući, pucao ocu u noge, metkom razbio šolju sa kafom, kafa se razlila, pucao u plafon iz besa, izbušio svoj desni i levi dlan, krv je tekla svuda, od policije ni traga, sve sam ubio ili je sve ubilo mene. Hvala. Inače, u slobodno vreme nemoj ovo da radiš. To je poruka za kraj ovog našeg susreta. Drago mi što si bila ovdje. Nadam se da ne treba u slobodno vreme čitam tvoje pesme. Jesi to mislio inače? Ne, da radiš ovo kao inače. Aha. Da. Poslušat ću te. Budi bukvalista malo. Dobro večer, Teodora. Dobro večer. Kako si? Dobro sam. Ti? Pa evo onako, obično, neobično, spreman da diskutujem o poeziji. Mm-hmm. Iako si ti zapravo dramaturg, ako se ne varam. Da. Jesam, tako je. Ti si beše... Treća godina dramaturgije. A... I uspešna si u tome, mislim. Pa, vidjet ćemo. Da li ćemo... Pa da, pa zapravo, kao bilo jako čudno kako sam te uopšte kao pozvao kao gosta, jer sam video da pišeš neku poeziju. Mm-hmm. I onda mi se to je onako... Video sam u čemu je stvar i video sam neku sličnost. I zapravo možemo i o dravi da pričamo sad, mislim, ne znam, valjda možemo. Možemo o čemu god, mislim. Pa da, ne znam šta je... Tebe svakako isto interesuje dramaturgija, tako da možemo. Da, to jeste, ja pokušavam svim silama da se dokopam toga, ali završio sam drugi čin. A to je neka druga tema, dobro, kao i ovaj drugi čin. Da. A šta misliš, kao, malo prije sam pomenuo, kad sam pričao sa prvom gošćom, tu neku vrstu, kako dijalog utiče, da li je on prirodniji u smislu da je prirodniji kada se približi publici nego, na primjer, neka ekspresija nekog pesnika? Definitivno da, ali mislim da je problem što naše podneblje nije naviklo da čita dramske tekstove. Mislim da se više čak čita poezija nego sami dramski tekstove. I da smo navikli, ok, da idemo u pozorište, gledamo filmove, ali kao tekst, retko se štampaju drame, dramski tekstovi. Pa, eventualno poeme. Pa da. To je slučaj skoriji. Tako da. Je, evo, Milena Marković je primjer za to. Pa, da. Tako je. Ali čudno je zašto ne, jer vrlo poezija kao možda antička, ona kao veština, kao i drama, imaju neko isto kao korenje, a opet su se razgranali toliko danas. I to je vrlo čudno. I sad ne znam da li vi imate neke poetske momente ili ste onako ravnodušni kada hoćete da predstavite neku scenu ili... Pa mi apsolutno imamo slobodu na fakultetu i možemo da se bavimo različitim pravcima. Možemo pišemo u stihu, možemo pišemo realizam, da se bavimo ekspresionizmom. To je potpuno naša sloboda i meni je to možda jedna od najlepših stvari na fakultetu. Ali svakako mislim da mi kao autori treba da pronađemo neki svoj put i nešto što nam najviše leži. Da, i da se time neko bavimo. Simbioza. Da. Da. Pošto, opet kažem, smatram da poezija i drama imaju neke onako, pogotovo onako proročke, proročku istoriju, da. A sad ne znam da li bi iko ikada onako radio neke operete, to je isto retko kod nas, ili možda... Kako uopšte viđenje, na primjer, eto, na tvom fakultetu o poeziji? Mislim, ljudi verovatno čitaju kao svestrani su i čitali su velikane poezije, jel? Ali kao, opet, sa druge strane su... tehnički više privrženi drami, tako da kakav je odnos generalno, na primjer, oko tvoj niši
o poeziji. Pa ja mislim da je FDU iznedrio neke jako bitne ljude za savremenu poeziju. Naprimjer, evo sad je Katarina Mitrović, ona ima i svoju izbirku pesama, da, i ima roman u stihu. Filip Grujić je opet sad otišao ka pravcu koji se tiče romana, ali je isto imao slobodu na fakultetu, znači da se ne bavi samo pisanjem drama i scenarija, nego i poezijom i prozom. Nekako mislim da mi sa profesorima ne razgovaramo mnogo o tome, da se bavimo istorijom dramskih tekstova, pozorišta i svega toga, ali mislim da je Milena možda neko ko je uvek zainteresovan da pročita neku našu pesmu ili priču, da bih nju mogla da svrstam kao profesora koji je zainteresovan za tu vrstu stvaralaštva. Da, da, ali pomenula si bitno tu slobodu, jer je isto i kod slobode kao izraza jako bitna. A opet, sa druge strane, vi ne razgovarate sa profesorima o poeziji ili uopšte drami, pardon. Tako i kao, mislim da sami autori ne razgovaraju dovoljno ozbiljno o istoriji poezije. Više se fokusiraju na dati trenutak. Na dati trenutak, da. Dati trenutak je jako bitan. Naprimjer, sada možda mi je mozak stao, ali u sebi ima već pesmu. Ne znam koliko je, ne znam, lakše možda pisati dijalog ili neku promišljenu pesmu. Naprimjer, napraviti atmosferičnost koja je slična. To me jako interesuje, jer svoju poetiku baziram na atmosferičnosti, a to je opet bitno, ne znam kako kod vas to ide. Mislim da je definitivno lakše pisati dijalog od poezije, jer poezija je ipak nešto najličnije što neko može da napiše. Ali, s druge strane, mislim da što se tiče atmosfere, da je tu, na primjer, film dosta sličniji poeziji, jer na filmu se dosta promišlja o tome kako će izgledati atmosfera svakog kadra. Tako je. A u pozorištu je ipak to sve dijaloški niz neki. U suštini, da. Tako da bih povezala pre možda film i poeziju kada je atmosfera u pitanju. Pa i ja slažem, zato što je onako, ako već imamo kao slike, kao simbole uopšte poeziji, koji se samo nižu, jer danas je tako onako vrlo narativno, svi pišu koliko sam primetio, bar postoje uvek izuzeci koji su privrženi nekoj tradicionalnosti ili lirici ili tako nečemu. Ali video sam da je dosta onako kao neka vrsta brzih sekvenci i da se, pa ima sličnosti sa filmom, pravo se. Pa da, i neki niz asocijacija, ja bih rekla, i nekog. Asocijacije ili, pa ono, alegorije, asocijacije, asocijacije. Tako je. Da, asocijacije, asocijacije, to je bitno, ono kao, koliko je zapravo teško možda na platnu ili zapravo na sceni prikazati unutrašnje. Ja mislim da dramski pisci, bar oni neka uvreda ili nešto, nemojte niko da shvati ovo, da oni moraju biti objektivni, a sa druge strane ne idu do kraja u smislu da prikažu nešto. Uvek postoji ta cenzura možda. Pa, ostavljanje prostora reditelju. Tako je, to jeste. Kao i ovim reditima sada. Ne znam da li bi mogli da popijemo viski za to, zato što znam da je jednom reditelj rekao Humphreyu Bogartu da je on jedini preživao zato što je pio viski, a oni su nešto snimali u... A to je Casablanca. Tako je, da, oni su snimali u Maroku i kao on je jedini preživao zato što je pio viski, a ovi su se svi porazboljevali kao sad mi za koronu ili što god, ono bilo je baš neka havarija. Dobro, znači ovo je da se ne bismo razboljeli, da ojačamo. Pa da, tako je, da, i svoju inspiraciju za nastavak rada živjeli, da. Pa eto, ti, koliko sam vidio, imaš neke predstave spremne, mislim, napisane, izvođene. Da, u Bičev teatru sam radila kao dramaturg na predstavi Adresa Svemir. Wow, to je zanimljivo. Da, i to se igra. Štampa nam je drama u Crnoj Gori, to sam pisala prošle godine. Mi smo se, zapravo, iskreno, biću, ja nisam spreman za ovaj razgovor, iz jednog smisla, zato što sam te kao... Imao taj segment, imao sam neki dramski tekst koji sam razvijao, koji je bio onako poetičan, što smo već pomenuli. I onda sam kao prvu osobu koja mi je izašla na Facebook feedu ili srču, koja studira dramaturgiju, koja je prva godina
to je sad treće, jel? To sam bila ja, jel? To si bila ti, kao aj pošalji mi šta se čita, imam kao Aristotelova poetika, eventualno... Selenić. Da. I onda sam već to uklopio. I zato sad nisam spreman kao o čemu bi pričali, pomenuo si taj svemir. To mi je jako onako zanimljivo. Jer često opisujem taj neki beskraj, onako zamišljenost, na primjer gledam plafon i razmišljam kako je to neki cvetni trg koji je pun buva, mislim imam to zapisano. Ali ove, šta misliš kao, da li bi se bojala ili bi bila uzbuđena kada bi se našla kao David Bowman u Kubrickovoj Odiseji u sred onih zvukova i sama sa robotom. Da li bi u toj samoći uživala to što si jedina onako unikatna osoba ljudske rase došla dotle ili bi bila uplašena, željna doma ili tako nešto? To pa ja bih verovatno bila uplašena i željna doma, pošto mislim da su svi ljudi oko mene navikli da sam ja ono jako navikla da budem tamo gde su mi koreni. Pa da. Ali bi mi bilo inspirativno, što da ne. Pa da. Mislim da moram ti preporučiti se jedan film sa Bowiem, čovjek koji je pao na zemlju i si gledao. Tako je, da, i gledao sam, pa eto. To ti bude inspirativno. Da, ali baš si rekla, strah, sad podijeljeno je neko moje viđenje, da ljudi pišu iz straha, što je generalno onako terapeutski. Uvek, ne znam, poezija kao generalno može biti terapeutska, ali može biti onako progresivno, asocijativna ili simbolistička, što god. Ali ljudi pišu iz straha, iz nekog impulsa, ali da li danas, što misliš, pišu ljudi onako jer žele da nešto dokažu iz snage, onako, da se ne plaše, iz neke onako... Pa ja mislim da je, da, i ispod te maske čojstva, ja mislim da uvek mora da postoji neki strah i neka bol. Ja prosto mislim da ne postoji pesnik koji je ostavio nekog traga, da nije prošao kroz neka teška preispitivanja u životu. Pa mogu ja da ti pročitam sad pesmu, isto kako sam ja ovaj... Ja mislim da sam tada prošao kroz neku tešku bol, mada ne verujem. Ali mislim da je, da, to je bilo isto vezano nešto, bio sam mlad, znaš kako to ide. Mislim da je to ovo pesma bolno. Odrastanje i te stvari. Odrastanje je bolno kao samo, ono kao rastati kosti, ali nećemo sad u medicini, jel? Ali ukratko, okay. Pesma se zove tako. Slušam. Ukratko. Osjećao sam se kao kurva, šuma je zabijala noževu kolibu pod uglom od 125. Osjećao sam se kao kokica pored usijenih tela. Podbočen milovao sam joj grlo, poznavao sam je sad tipo, ne znajući kako dalje. Prišao je stariji organizator žura s teškoćom u kretanju zbog alkohola. Brzim trzajem obrva ulevo, dao sam do znanja da se izgubi. To aha, rastegao je do Kragujevca, potom pljoska, lupkanje viskija, blup, blup, blup. Kasnije sam plesao, milovao još dva ili tri vrata, prestao da brojim. Osjećao sam se kao reč Alzheimer u nekoj biblioteci usred Kragujevca. Dva dana posle ispovedila mi se devojka iz Šanka, rekla je da nije vidjela pijanijeg čoveka u svojoj istoriji ugostiteljskih delatnosti. Ukratko, osjećao sam se kao da nemam 19 godina. Da, tako da nemojte da, ako ono kao, nikada ne savjetuj djecu da piju, da se bave sportom ili poezijom. Šta, to kažeš sad sa vremenskim da, otklonom. Pa da, da li bi preporučila, na primjer, mladima da se bave poezijom ili sportom ili bilo kojom nekom vrstom književnosti? Pa, ja sam se bavila sportom i mislim ja da je isto, to ali. Super, ali ne bih preporučila da se bave poezijom. Jeste, ja mislim zato što postoji ono kao preizvori. Zato što postoji neki splin, mogu brzo da se gore, ali rekao Neil Young, bolje izbledeti nego brzo se goreti ili obrnuto, ne znam šta je u ta dva. Mislim da moraš samo mnogo da voliš ovaj da. Posao da bi pretrpeo. Pa bitno je to ono što sam pomenuo, strah ili čojstvo, bitno je samo da osjećaš da voliš postojanost ili ti život. A kao generalno pisanje je onako jedno životopisna stvar koja jednostavno moraš subjektivno da je sublimiraš, pa poslije da to prođe kroz tebe. Mislim, to su moji neki stavovi. Ja mislim, slažem se. Tako i kod vas možda ne ide što god. Kod vas, zašto smo se onako udaljili toga. Sad si prešao na vi. Pa prelazim zato što ja pokušavam da se odvojim malo od poezije. Pišem dramu. Da, to sam već rekao 4 puta. Tako.
Da, možda budemo... Držimo fige u junu. Ovaj. Yeah, da. Podržite mladog umetnika. Umetnik mora biti zdrav i to. Da, kako komentariš ovaj, to... Možda čak apstraktnost ove pesme koja je sad pobedila na Eurosongu. To je isto poezija ako gledamo. Sad ovako osjećam pogled mog partnera, pošto je on u muzici, ovaj, pa ima jako razvijeno mišljenje o toj pesmi, ali... Za pa da, ja ovaj, mogu laički onako da prokomentarišem da je to nešto drugačije i novo na našoj sceni. I mislim da je u trenutku, ako bi rekli postmoderne, to nešto što je definitivno u korak sa vremenom, ali koliko to odgovara mom umetničkom ukusu, da, to je već moje subjektivno. Pa da. Da, ali okej, okay, kao. Što da ne? Zanimljivo, da, što da ne. A ipak, pre onog kraja, Ende, ili ti Fin, što postoji na onom platnu, ti spremala neku pesmu koju si žela da podeliš sa mnom pa ili da, sa publikom. Mogu da možeš, da. Da. Okej, okay, izvoli. Samo nedeljom jedno kraj drugog sedimo. Nepomično gledamo stare crtane filmove izlizanih traka, punih distorzija. Tako već 15 godina. Ćutimo. Smejemo se banalnostima. Onda do sledeće nedelje okrenemo glavu jedno od drugog. Bojim se njegove smrti. Niko bolje ne razume ćutanje od njega. Tata i dalje veruje da padovima grebem kolena, da ne pazim koliko jedem i da ne spavam u tuđim krevetima. Već istog dana, baš svake nedelje, samo u 8 uveče, ti dolaziš s posla, ja se povlačim u svoju sobu i iscrtavam ti prstima tačke po telu gde ćeš da me ljubiš. Tata ne zna koliko puta sam se uveče iskrala, samo da bih s tobom pobegla. Negde u mrak, gde bih ti se davala poput usamljene device, kidala odeću i vrištala time. Ti nikad nisi bio neko s kim sam zamišljala da ću nedeljom, kad on umre, gledati crtane filmove. Ti si bio životinja koju bi tata lako uništio, samo da je znao s kim i gde mu ćerka spava. Ovaj, drago mi je što si bila gošća. Mislim da je sad ovo kraj i nadam se da ćemo se vidjeti neki put da čitamo ja poeziju. Ja se nadam isto. Da. Svako dobro. Hvala. Zdravo, Ana. Ćao. Moje ime je Dejan. Kako si, Ana? Odlično. Pa da, a ti si inače student filološkog? Ja sam dramaturg, kao i tegovaram. Wow, Mi smo drugarice sa klase. Wow. Sad, ne znam, da li smatraš kao ovo neko ekspanziju književnosti, jako brzo, da li si osetila to u poslednjih nekoliko 10 godina, na primjer? Pa, da mladi pišu ovde, u Beogradu, na primjer, ne znam. Pa ne bih rekla da je samo Beograd, rekla bih da je svuda u Srbiji, generalno u regionu. Ali sada je ekspanzija jeste i da se svašta smatra poezijom, svašta se smatra poezijom. I baš iz tog razloga ja nikad do sad nisam učestvovala na jednom konkursu pesničkom, niti sam igde objavila neku moju pesmu, za razliku od Teodore koja je to radila. I evo, bukvalno pre 2 dana mi smo imali čas napolju, pošto je bilo lepo vreme i asistentkinja se Tijana Grumić i Filip Grujić su nas izveli napolje. I onda je ona nama baš poslala mail kao neki novi konkurs, mislim da je državni, i kao ajde pošaljite devojke pesme, ona inače ne voli poeziju, bar tako tvrdi, mada čitaju su njene drame, ne bih se prosložila. Svi potajno čitaju poeziju, nemojmo tako. Ako gledamo sad onako kad smo sami sa sobom, čitamo neke onako utešne stvari. Da, iskreno mislim da bi bilo bolje da je svi čitaju, možda bismo bili malo obrazovaniji, malo kulturniji, ovako, nažalost ne čitaju svi. Pa, da čitaju svi, da. Bilo bi malo bolje. Da. To je istina, da, ako imaš dramatičan život, da ne možeš da budeš dramaturg. Da ne možeš da budeš dramaturg. Ako imaš dramatičan život. Ne, to je baš absurd. Mislim, ako imaš dramatičan život, ja onda si dramaturg. Obično tako ide. Da, to je slučaj kod nekih pesnika, pa generalno govorim o sebi. Imam dramatičan život i baš onako usamljen život, jer nikog ne mogu da shvatim po toj nekoj vrsti dramatičnosti. Kažu kao, ti si previše dramatičan, prenaglašavaš nešto. Ne bih rekla da je to dramatičnost, to je više neka potreba da taj haos u glavi ode negde i onda taj haos u glavi je najbolje da ode na papir. E, i pa tako jeste, se desi pisanje, da. Mislim, da je to neki ključ. Da, bolje da ne ode negde u eter, kao sam. Pa može da ode i u eter, ali bolje kad ode na papir još, ako je dobro, da, onda je super. Da, papir, da. E, si stvarno ono kao, sad ne znam kako je kod vas, opet govorim vas, pošto sam prošle gošće bila isto dramaturg Teodora pomenuta, vas, da li ste vi
nekada pisali ono drame na papiru, dijalogi kao i... Pa, znaš kako, ja sam moju prvu dramu u životu koju sam predala za prijemni komediju napisala na papiru i onda sam prekucavala za potrebe prijemnog. Da, a šta misliš o toj opijenosti? Kao da, ko više pije? Slikari, dramaturzi, pesnici ili prozaisti? Mislim, pa opet kao, mislim ako, da... ako gledamo kao, ne u smislu da piju, nego koliko su onako više ekstrovertni po ličnosti. Pa, tipa. Ne bih se složila, baš to stvarno zavisi od generacije do generacije, od osobe do osobe. Kao, ne bih to da tako... Da, ali da su umetnici zaneseni, pa možda ja se iskreno ne volim to i ne verujem u to. Tako da mislim da svako radi ono što želi, ko radi što ono što voli. Želi i voli, tako. On je srećan, a ostali nek se snađu. Pa da, zato što, na primjer, pesnik je generalno, zašto sam pomenuo introvertnost i ekstrovertnost, zato što ih smatraju introvertnim osobama ili onako previše utisnuti u sebe i kao posmatraju svet onako subjektivno, sami, izolovani. Kod vas... Stvarno, ne mislim da kao pesnik mora biti introvertan. Baš kao evo Milena Marković, naša profesorka draga koju svi obožavamo, je jedna jako ekstrovertna osoba i kao možda malo stroga, ali jako pravična i jako dobar čovjek i prijatelj. I ona je, evo sad pominjem je zbog evo, te Ninove nagrade aktuelne od ove godine za koje smo se svi mnogo radovali i baš smo bili ponosni što smo njeni studenti i što je poznajemo i što možemo da je kao nazovemo da je čestitamo. Da ne zovete na mobil i telefon. Da, na mobil, da. Poenta svega je da nije bitno da li si introvert ili ekstrovert. Naravno, mislim da je to potpuno nebitno. Dok pokazuješ ono što želiš da podeliš tako sa nečim. Sad ja bih volio da podelim ovo malo piće. Ti sipa i ja ću morati da preskočim. Okej, ali ja ću kao... Kao da sam popila. Kao da si popila, pa da mogu kao da glumim, ono, da isjeku iz nekog crnog kadra iz Bergmanovog ono, persone koja sam i uče. Pa da isjeku slučajno. Da, ali kao ti pišeš nešto lično, ne? Ako misliš na poeziju, da, pišem. Da, to je cool. Ali evo, ja kažem, nisam objavljivala nikada moje pesme, nigde, čak ni ono na Instagramu i tako to. Što, na primjer, Todora jeste radila i osvajala neke nagrade, one i svašta nešto. Ali, eto, ja sam sad planirala da skupim neke moje pesme, pošto ih imam prilično dosta i da konkurišem na ovom konkursu koji nam je Tijana predložila, pa ćemo vidjeti, eto, šta će biti pa, s tim. Da, to je super. Mislim, nekada je dobro čak čuvati svoje neke najintimnije trenutke samoće sam sa sobom, ako me razumeš. Da, pa moja poezija da. Je jako intimna da. I jako je lična. I baš zbog toga ja nisam nigde objavljivala, zato što sam imala otklon prema tome jako veliki, jer te stvari bole mene, bole moje bližnje. Jako je sve javno i eksplicitno, u smislu imena, odnosa i tako dalje. A ne znaš i onda da ne bih voljela da povredim nikoga. A ne možeš nikoga. Malo da mašta simboli, zameniš to. Ne, kod poezije mislim da je nevažno i biti iskren. A ako nisam do kraja iskren, onda poezija nije dobra. Da, sad bih ti ja pročitao pesmu o samoći, o kojoj se možda i nismo složili šta znači deljenje. Još bolje. Pa da, to je najbolje. Kreativni sukob je ostaviti, najbolje. Pa da, ja mislim da danas nema prevelik sukoba, jer je Glogovac u jednom filmu, ovo se slučajno pocepao sada, spriči se, ovaj rekao da nas niko ne želi na dvoboj, ono doviđenja kako ste, jako dobar film. Pesma se zove Moje samoći, govorim kako ćemo se razvesti. Jednog dana ti i ja nestaćemo. Pauci po mrežastim pustinjama igraju, nestaće oni, ne brini. Na stolu stoje papiri za razvod, volimo se, pa joj se uvek vratim, kakva bolest misle ljudi, kakav život, pomislim. Rikošet ničega odbija se, ormar i pogađa me pravo u srce. Da, sad ovo srce što sam rekao, bitno je biti srčan, to je neki, yes. Možda suština nekog našeg razgovora. Tako je. Koliko ima ono kao letargičnih drama kod vas? Pa ima i letargičnih ljudi, ima i letargičnih pa drama, da, tako mislim. Je. To je činjenica. Pa ima i letargičnih i pesnika. Naravno, i pesnika, i romanopisaca, pa i raznih ljudi. Pa ne znam, to, mislim, to morao bi dođeš u biblioteku u FDO pa da kreneš da brojiš. Ili u neku drugu biblioteku. Kao da brojim na prste, ne bih mogao da nabrojim pa, neke ne znam, neravnodušne ljude. Nisam sigurna, nisam to još pokušala, ali Eis. Možda ako nekog dana, to. Hvala ti. Ako nekog dana budem imala vremena... Slobodnog vremena, da. Da, slobodnog vremena kog nemam,
Možda to i uradi. Možeš da nešto pročitaš, nešto zauzao, nešto uprkos samoći. Evo, uprkos, pa sad, koliko je uprkos samoći, ne znam, ali evo, ja sam, ovo je u poslednjim pesmama koje sam napisala i ja sam Novu godinu provela u Rusiji, u Moskvi. Super. I ovo sam pisala u vozu od Moskva do Sankt Peterburga, pa, da, dakle, jasna pesma se zove Rusija. Ne bih voljela da odem, a ni da ostanem. Ovde je sve tako nežno i čisto, a opet je nekako isto. Ljudi se smeju i plaču i ljute i ljube i osjećaju isto što i mi. I žive slične živote i viđaju iste lepote i ljubavi i tuge. Umeđu prostoru između ove zemlje i duge. I u vremenu starom, drevnom. U vremenu u kome carevi još drumovima hode. I u kome u zamkovima pireve prave i goste i velike i male ljude. U tom vremenu bih ostala da plešem. Da pevam i skačem. I vrtim se u krug do same zore. A onda kad svane, pozvala bih čuvara da me vode daleko od palate. Ili još bolje, daleko, daleko iz glave moje. Pa, budi daleko iz glave svoje, gledaj dalje u tvoje glave. Tako da, drago mi je što si bila gošća, čak i Nevena. I ovaj, vidimo se možda na faksu. Na fadu, na prijemu. Pa znam, da. Tako da, hvala ti. Svako dobro. Hvala tebi.